Što se tiče naših korisnika, ja mogu da kažem da mogu biti ne potpuno, ali stvarno mogu biti mirni za sledeću grejnu sezonu. Već smo videli početak i najavu ugovora oko gasa, da to nije neki enorman skok cena. Biće ili na istom nivou ili nešto malo skuplje kad pogledate okruženje i kad pogledate ostale energente, koliko se samo njihova cena promenila u zadnjih 6 meseci i godinu dana, mislim da će to plana ostati i dalje jedan od jeftinijih načina grejanja, svakako će biti pouzdani. Nedavno smo imali neke konferencije u udruženju Toplana, sastanke, razmenili smo mišljenje sa ostalim direktorima Toplana i sagledali situaciju i našu i ostalim Toplani. Mogu da kažem da stvarno odlično stojimo i da stvarno imamo, da kažem, tu neku polaznu osnovu da i ovu, ja bih rekao, veliku krizu mi u Toplani Pirot na neki najbolji mogući način prebrodimo. Sve u svemu, mislim da naši korisnici mogu biti spokojni.